Dobar dan, dragi svi koji ovo gledate. Nalazimo se u jednom selu. Da ne bismo kuvali unutra pošto je vrućina, kuvamo evo ovde pored bunara. Ceo ambijent nadam se da deluje rustično. Spremam iznenađenje za moju sestru. I evo ovde sam sada stavila 5 svinjskih šnicli. Sad ću da uključim rešo i to će polako da se meso dinsta. Sad ćemo da proverimo posle nekog vremena kako izgleda ovo naše meso. Nisam rekla da je ovo cepter šerpa koja je kupljena još 1990. godine kad se cepter pojavio u Srbiji. Vidite kako je ona lepa i nova. I kao što ste primetili nisam sipala ni malo masnoće zato što će ovo meso dok se bude dinstalo dodat ću malo vodu, obična je voda. Ona će nešto malo svoje masnoće da ispusti. Vidjet ćete kako će posle to sve lepo da bude. Meso nam se dinstalo neko vreme, nisam merila. Evo, fino je mekano. I dinstalo se bez mrvice ulja. Evo, uz naravno dodavanje vode jednom. Sam dodala vodu i okretala. Samo želim da pokažem kako je lepo. I sad ćemo to meso da izvadimo na neki tanjir. Klopit ću dok to ne uradim. A ovde sam pripremila povrće koje će prvo da ide u šerpu. Nema mnogo masnoće zato što šnicle nisu bile masne. Dodat ću malo ulja. Sada dodajem obično suncokretovo ulje. Ovde su 2 paprike i 1 glavica crnog luka, to ću odmah da dodam. I poklopit ću pa će to malo da se prodinsta. A potom ću da dodam braziluk i 2 šargarepe. Luk i paprika su se fantastično prodinstali po klopljenoj šerpi i najprej ću da dodam šargarepu. Da se najprej šargarepa koji minut zajedno prodinsta sa ovim lukom i paprikom. Naravno i ovo će da bude u poklopljenoj šerpi, a kasnije i ovaj braziluk. Pošto se šargarepa blago prodinstala, koji minut dodala sam i braziluk i evo to je sada ovako zajedno uprženo. A onda ću da dodam 1 šoljicu kafenu očišćenog pirinča. Pa će pirinač malo kao za pilav da se proprži zajedno sa ovim povrćem. A potom ću da dodam ovaj krompir. To su neka 4 srednja manja krompira koje ću sitno da naseckam na kockice. Evo, pirinač se isto propržio i zrno se obložilo ovim uljem koje će da mu da lepšu strukturu. Kod pripremanja ovog đuveča vrlo je važno da se povrće dodaje postepeno, jedno po jedno. Ja sam dodala krompir, pa ću to da ostavim još koji sekund. Dodat ću sada paradajz, daću mu fantastičan ukus. Potom ću da posolim. Mogu da dodam već vodu. Dodat ću ovu začinsku mlevenu crvenu papriku. Promešat ću sada sve ovo da se lepo sjedini. Ostavit ću koji minut da to prokrčka, blago da se prodinsta. Dodat ću još malo vode. Treba onako povrće da ogrezne. Vodu procenite prema sadržaju šerpe i prema koliko želite da bude suvo, naravno ne treba da zagori. U đuveč koji je počeo fino da krčka, dodat ću meso koje smo malo pre stavili i sklonili u stranu. Sipat ću odozgo blago ovaj suvi začin i biber. Sad ćemo to sve da poklopimo i to će da krčka jedno 15 minuta otprilike i to je to. Bilo bi idealno da se odozgo doda malo peršuna sada, ali fantastično miriše.
ali mi ovde nemamo. Naš ambijent nije nešto specijalan. Čak nismo uspeli da namestimo ni neku scenografiju, evo tu smo pored starog bunara, ali da vam pokažem da može da se kuva i u ovako malo težim uslovima. A što se tiče iznenađenja... Šta sam se spremila? Šta? Đuveč, jeste, vola. Jao, što je dobro. A šta kažeš, ti se sviđa? Dobro, evo ga ručak na stolu. Evo salatica, daj tanjir.